1-2 akcija. Evo male devojčice kako se igraju ovde. Ovo je zaista prelepo. Prizor koliko su ovde deca srećna. Ujebate. Ovde je sigurno 3,5 hiljade metara nadmorska visina. Ovde je totalni haos. Ovako nije Himalajima, majke. Ali je zaista panoramica izvanredna. Ovo je zaista, zaista najjače plejade samo. A među njima je naravno Berolina. Vuk Đuričić. Jedan od najvećih među najvećima. I naravno ananas, je.